A ne vrti se, draga, sad će Phoebe pokazati šta želi. Ja hoću tortu. A nadam se da će to uspeti. Hajde, čekam najlepše torte. Ja znam šta da radim. A za početak ću uzeti krem. I scedit ću malo kreme na prvu koru i sve razmazati lopaticom. Da, tako je. Odlično, sada mogu staviti drugu koru. A sada uzimam oblik srca i pravim srce od torte. Hoću da moja Phoebe zna da je baka veoma voli. Ostalo je da na tortu odozgo dodam malo kreme. Ja uvek spremam s najvećom ljubavlju. Smatram da jedna ljubav može učiniti jelo neverovatno ukusnim. Dakle, tako je mnogo bolje. A sada oko torte stavljam moje omiljene čokoladice Kit Kat. Phoebe ih obožava. I ja isto. Hej, Ellie, ta čokolada nije za tebe. Dobro, možeš da pojedeš. A ja ću uzeti drugi Kit Kat. A moram da podelim Kit Kat na štapiće i da stavim sve u krug da cela torta bude u čokoladicama. A sad su mi potrebne čokoladne kuglice Maltesers. Stavit ću ih odozgo. Da, a zatim ću dodati M&M's bombone. One su tako lepe. A mogu da sastavim od njih šareni uzorak. Gledajte. Šefe, a šta ste vi smislili, a? Ja već znam šta ću raditi. Potrebne su mi moje boje. Dovoljna je jedna kap da oboje celu koru u crvenu boju. Sada stavljam krem na prvu koru. Treba da sva kora bude u kremi. Tako je. A sada nanosim krem na sve kore i sastavljam lepu tortu. A sad mi treba moj nož. S njim ću preseći tortu na 2 dela. I jednu polovinu stavljam na drugu. To je to, nož mi više ne treba, ali treba mi kalup. Iseći ću sredinu i napraviti dugo od torte. Savršeno. Sada prebacujem tortu na ravnu stranu. Dobio sam lepu dugu. Sada najzanimljiviji deo, šareni krem. Treba naneti šareni krem na celu tortu tako da dobijem lep uzorak. Iscedit ću roze, zatim plavi, zeleni, žuti, naranđasti i crveni. Ostatak torte ću potpuno prekriti crvenom bojom. Tako je. Sada treba sve ukrasiti šećernim oblacima. A ovdje stavljam oče od fondana. Kako slatko. Pogledajte. Svaka mi čast. A sada ja. Ja sam već sastavila tortu i scedila sav krem. Samo treba sve da razmažem. Eto! Pogledajte šta sam uradila. Savršen oblik. A sad mi treba providni kalup. Stavit ću ga na vrh torte i sipati mnogo roze sirupa od jagoda u njega. To će biti veoma lepo. A sad mi trebaju šarene konfete. Evo ih. Sipat ću odozgo na sirup. Sipat ću celo pakovanje. Da. I poslednji dodir. Lepa princeza. Eto je. Nju ću staviti u centar torte. Wow. Kakva sjajna torta mi ispala. Bravo, dušo. Hajde da pokažemo naše torte, Phoebe. Wow, koliko lepih torti. Sve su tako sjajne. Probat ću prvo ovu slatku dugu. Tako je šarena. I ukus je dobar. Stavljam lajk ovoj torti. Veoma je ukusna. Hoću još. Kako je privlačna unutra. Da li sam u svom najboljem snu? Zašto je torta tako divna? Mnogo mi se sviđa. Šefe, ti si najbolji. Ali imam još 2 torte. Ova je u obliku srca. Hoću da odsečem komadić i da probam. Ona je sa mojim omiljenim bombonama. Ja obožavam M&M's i Maltesers volim. Ovo je tako ukusno. Moram uzeti još jedan komadić, ali ovaj put veći. Ups, sve sam pojela, izvinjavam se. Ostalo je poslednje pače. Čak nisam ni primetila kako sam pojela celu tortu. Super! A bako, volim te.
O, ova torta sa princezom? Sjajno! A mislim da treba podići ovaj kalup. Wow! To izgleda tako moćno! Da, jedva čekam da probam. Pa šta da kažem? Ova torta nije tako ukusna kao prethodne. Ali tako sam se trudila. Dakle, baka je pobedila? Tako sam srećna. Hajde da ti popravim mašnicu. Phoebe, šta si nacrtala? Ja hoću kakao, spremite ga. Okay. Mislim da će to biti lako za vas. Kakao se zaista priprema veoma lako. Počinjem sa mlekom, otvaram i sipam ga u šerpu. A sad mi treba Nutella. Hej, a gde je sva Nutella? O ne, Eli, ne smeš da jedeš toliko Nutelle. Daj mi teglicu. Gde sam stala? Tačno. Stavljam kašiku Nutelle u mlijeko i sve mešam dok se Nutella ne rastvori. Savršeno. I miris je dobar. Da. Dakle, sipam kakao u čašu sa mojom slikom. Da mala Phoebe zna da bolje bake nema nikog. A uz kakao treba poslužiti nešto ukusno. Stavit ću par keksića Oreo, Phoebe ih obožava. Šefe, a šta je kod vas? Sad ću smisliti nešto. Prvo treba da topim nekoliko čokoladica da dobijem tečnu čokoladu. S njom će kakao biti posebno čokoladan. Sada uzimam kalup sa polusferama. U njega stavljam čokoladu i razmazujem je po kalupu. Savršeno. Sada čekam da se sve stvrdne. To je to. Vreme je da izvadim. Imat ću čokoladne bombe u kojima se skriva ukusan kakao i marshmallow. Mala Phoebe će biti oduševljena kada vidi šta sam smislio za nju. Zatvaram sve kuglice i to je to. Ispalo je predobro. Sada treba preliti bombe čokoladom da postanu još ukusnije. A odozgo ću sipati sjajno zlato. O, kako lepo sija. Svaka mi čast. Sada treba prebaciti sve čokoladne bombe na poslužavnik. Već sam pripremio mlijeko i čašu sa slamkom. To je to. Izgleda super. Sad je red. Dakle, treba mi mlijeko. Jo, zašto ne mogu da ga otvorim? Hajde! O, ne! Prosula sam mlijeko na sebe. Juj, izvini, bako. Nadam se da je u flaši ostalo nešto. Da, odlično. Toliko će biti dovoljno za kakao. Sada vadim kakao. Obožavam Nesquik sa jagodom. Ekstra. Ostalo je sve promešati. Mešam. Wow, kakva lepa boja. A sad mi treba slatki gel sa ukusom višnje. Tako je ukusan. I malo kiseli. Ok, iscedit ću gel u čašu. Morat ću je ukrasiti šarenim konfetama. Zalepit će se bolje ako čaša bude u slatkom lepljivom gelu. Dakle, evo konfeta. Sipat ću ih u činiju. Tako je. A sada umačam čašu u ove konfete. Da, tako je. Pogledajte, uspelo je. A sada treba da prelijem kakao u čašu. O, da. Ali to još nije sve. Preko ću sipati što više šlaga. Tako je. A još mi trebaju dugačke poki štapiće. I mnogo M&M's bombona. Phoebe ih obožava. Eto, moj kakao je spreman. Hajde da pokažemo naše pića, Phoebe. Wow, kako sve sjajno izgleda. O, a šta je ovo? Unutra ove čokoladne loptice ima nešto. Stavit ću je u čašu i preliti mlekom. A čokoladna kugla treba da se rastopi. O, da, uspelo je. Sad ću probati. Baš me zanima kakav je ukus. Tako slatko. Sviđa mi se. Svaka čast. Znao sam da je to genijalno. A šta je ovdje? Wow, kakva poznata šolja. Kakao je super. Ona je čak stavila i moj omiljeni Oreo ovdje. Umačem ga u kakao i jedem. Savršena kombinacija, sviđa mi se. Hoću da popijem još.
Ekstra, bako, ti si stvarno najbolja. A sada da vidimo šta je ovdje. O, gledajte, to su potki štapići. Baš su ukusni. Što? Šlak? Oho, obožavam ga. Cool. A sad ću probati kakao. To je divno. Jako mi se sviđa. Volim te, sestro. Pobedila je sestra Eli i ja te volim. Konačno sam pobedila to. Čekajte malo, završavam. Eto, hoću pastu, jel može? U tome sam majstor. To nije tako lako, ali ja ću uspeti. Šta, pasta? Kako to? Hajde da počnemo. Treba da stavim špagete da se kuvaju. Špagete? To je lako. Treba mi ove špagete, zar ne? Ok, sad ću ih staviti u šerpu. Eto, čekajte malo, nešto nije u redu. One su predugačke. Ne staje ovdje. Verovatno ih treba slomiti, hajde. Eli, ne smiješ to da radiš. Trebala si samo malo da sad čekaš. Hajde da ti pokažem. Stavljaš špaget u vodu i malo čekaš. Oni će sami pasti u vodu, tako je. Sada možeš da vadiš, ništa teško. Nikada u životu neću koristiti ovaj užas. Sad ću pripremiti svoju domaću pastu. Treba mi samo brašno i jaja. Sipam brašno, zatim pravim udubljenje u sredini, a sada dodajem 2 žumanca unutra. Malo ulja, soli i to je to. Ostalo sve promešati rukama. Testo treba nežno razvaljati da bude mekano i ukusno. Tako mnogo bolje. Obojio sam testo u crnu boju. Fantastično. A sada razvlačim sve oklagijom. Ekstra. Sada treba sve iseći na male trake. Tako je. I prebacujem u šerpu. Uzimam pesto sos. Lepo ću ga razmazati po tanjiru. A sada mogu izvaditi moju pastu. Prebacujem je na tanjir. Sad su mi potrebne hobotnice. Savršeno idu u svaku pastu. Spremit ću ih na tiganju. Ne dugo. Mislim da je dovoljno. Miris je neverovatan. Sada prebacujem jednu hobotnicu na tanjir. Tako je. Stavljam polovine paradajza na pesto sos. I malo mikrozelenila. Eto, o bože. A ja sam odlučila da napravim sirnu pastu. Šta se to čuje? Hajde, izvlači se. Moja pasta se zalepila za dno šerpe i zagorela. Ne mogu ništa da napravim od ovoga. Dobro, ne treba mi to. Ja ću napraviti svoju slatku pastu. Sad ću iseći ove žele bombone na trake. Eto, dobila sam žele špagete. Servirat ću ih lepo na tanjir. A sad mi trebaju žele bombone Juicy Drop. Obožavam ih. Uz ove bombone uvek ide lep kiseli gel. Obožavam ovu kombinaciju. Sviđa mi se. Ok. Dodajem ove bombone u pastu. Tako je. I svaku bombonu punim kiselim gelom. Gotovo. Kako vam se sviđa? Jao, opet Eli sa svojim slatkišima. Treba spremati nešto ukusno i hranljivo, kao što ja radim. Sad ću dodati malo kečapa i može da se servira. Moje jelo je gotovo. A Phoebe, probaj. Wow, sve ovo izgleda tako ukusno. To je nešto strašno. Hobotnica, vidjela sam je samo u crtačima. A nikad je nisam jela. Ona je gumena, ne sviđa mi se. Neću da jedem to. Dislike, šef, žao mi je. Šta je ovdje? Špagete sa kečapom i sirom. To je klasično jelo. Volim ga. Da. Obožavam. Takvo jelo mi uvek sprema baka. Super. Ali želim da probam nešto posebno. Bakinu pastu jedem svaki dan. Šta je to? Neverovatno, to je slatka pasta od žele bombona. Nikad to nisam jela. Jedva čekam da probam. To je prelepo. Želim da pojedem sve to. Da. Oduševljena sam. To je najlepše što sam ikad jela. Ekstra. Pojašću sve do kraja. Stavljam like.
O, baš mi je drago što ti se svidjelo. Pobedila si! O, ponovo sam pobedila. To, srećna sam. Ja sam smislio odličnu ideju. Šta mislite o fontani od Skittles bombona? A? Ha, krećem. Oho, svaka čast, šefe. Sada pred vašim očima ova fontana će se napuniti slatkišima. Što znači da će postati šarena i veoma slatka. Meni preostaje samo da otopim bombone uz pomoć ovih super moćnih brenera. O da, pogledajte kakva lepota. O, wow, a bagi treba takav uređaj. A gde se uključuje? O, a divno. Jo, oprostite, šefe. Nisam vas primetila. Baš vam dobro stoji ova kapa. Hvala, bako. Da, to je bilo moćno. Vreme da otopim svoju čokoladu. Moja unuka je veoma gladna. Kladimo se da je fontana od žvake mnogo bolje nego od čokolade. Sigurna sam da mala još nije probala takvu fontanu. Čekajte, kakva je ovo huba-buba? O ne, sa ljutom paprikom. Da li je to opasno za malu? Ne znam, moram da probam. Pa, izgleda da je sve u redu. Jao, kako ljuto! O, to je bilo moćno. O, rastopila sam žvaku u fontani. Cool! Dete, završili smo. Wow, svaka vam čast. Konačno ću moći da probam svoju krofnu sa čokoladom. O, kakva lepota! Čekajte, ovo uopšte nije čokolada, već žvaka. Cool! Sad ću napraviti balon. Cool! A evo čokoladne fontane, baš onakva kakvu sam htjela. Sad ću probati. O da, to je divno, sviđa mi se. Dakle, jedva čekam da probam krofnu sa ovom šarenom fontanom. Oho, to je nevjerovatno. Ovo me podsjeća na Skittles. To su mi omiljene bombone. A želim još. Piću ovu fontanu kroz slamčice. O, nevjerovatno. Dakle, pobednik je šef. Da, hvala puno. Ups, moja kapa. Oštećene. Bako! O, jao, kako nezgodno. A sada želim picu. Nema problema. Dobro. Picu da? O, znam. Mogu ispeći testo u pegli za vafle. Dodat ću kečap, mnogo salame, obavezno sir. I to će biti veoma ukusno, ne sumnjajte. Zar to nije genijalno? U picu treba staviti što više brokolija. Ne želim da moja pizza bude ne samo ukusna, već i zdrava. O, kakva lepota. Ju, sasvim sam zaboravila na sir. O, nemam ni rende. Ali imam odličnu oštru vilicu. Uvek otvaramo rasi sa njom, znači bit ću u stanju da narendam sir. O, divno. Odlično, vilice na svom mestu. Preostaje mi samo da ispečem picu i to je to. Sada treba malo sačekati. Da bih pripremio sjajnu picu, naručio sam pepperoni direktno iz Italije. Preostalo je ispeći moju picu. Ja. O, bravo, šefe. Ne prestaješ da nas iznenađuješ. O ne, moja vafla je skoro izgorela. Ipak nije. Na vreme sam se setila o njoj. Dakle, vreme, joj, kako vruće. Dakle, stavljam je na tanjir i ukrašavam. Ja ću koristiti kečap i sen. Odlično. Super. Moja pizza je prelepa. Ojoj, šta se dešava? Jo. A šta misliš, da li je živ? Ne znam, šefe, da li ste u redu? Mama mia, kakva noćna mora. Koliko je šta čekam, a veoma sam gladna.
O, šefe, kako ste smešni. Prijatno, draga. Hajde da vidimo šta je ovdje. Kako zanimljivo. Da li je ovo sigurno pizza od šefa? Uopšte mi se ne jede. Ali bakinu picu ću rado probati. Ne, nemojte mi reći da je to brokoli. Uj, ovo neću da jedem. Sestrina pizza miriše? Dobro, a mislim da tamo nema brokolija. Wow, koliko sira je ovdje. Obožavam ga. Dakle, sestro, ti si pobedila, čestitam. Zaista? O, hvala. Molim vas, napravite mi palačinke. O, to baka najbolje ume. Kod bake uvek ima brašna. Da bih napravila divno testo, potrebno je 300 grama brašna, jaje i malo svežeg mlijeka. Sad ga treba pažljivo izmešati da ne ostanu grudvice. Sada mogu početi da pečem palačinke. Napravit ću ih u obliku mede i dodati čokoladno punjenje. O, kakva lepota! Sigurna sam da će moja unuka biti oduševljena. Da bih nacrtala nosić, uzet ću šlag i obavezno dodati bobice. O, bako, to nije ozbiljno. Od testa za palačinke se može nacrtati bilo šta. Može se čak i napraviti ceo hamburger. Treba iskoristiti što više kreativnosti. Mom hamburgeru samo nedostaje malo sirupa od jagoda umjesto kečapa. O da, perfekto. Mamice, kako zaustaviti ovo? Unuko, daj da ti pomognem. Eto, gotovo. O, hvala bako, šta bih ja bez tebe radila? Eto, uzmi moje gotove palačinke, nije mi žao. O, hvala bako. Od ovih palačinki ću napraviti smešnog jednoroga i dodati što više slatkiša i sladoleda. A kosu ću nacrtati šlagom i šarenim konfetama. O, divno! Gotovo, završili smo. Wow, kako je lepo! Stvarno ste se potrudili. Dakle, ja želim da probam jednoroga. Izgleda lepo. Ali ukus mi se uopšte ne dopada. O, kako slatki medvedići. Sigurna sam da ih je pravila baka. O, da, ukus je super. Oduševljena sam. Da, to je prelepo. Ostalo mi samo da probam hamburger šefa. Wow, to je sjajno. Cool. Odlučeno, pobednica je baka. Ozbiljno? O, hvala moja draga. Ovo je kulinarski izazov. Tiffany, jesi već smislila šta želiš? A gdje je crtež? Neuronske mreže su ga napravile umjesto mene. Hoću jelo u obliku slona, ajkula i loga. To je sad jako popularno. Odlična ideja, Tiffany. Odmah ću početi da pravim log. Zove se Tun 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 Sagur. Dakle, sastavit ću tortu. Kore će biti čokoladne, a fil od vanile. Svaki sloj ću obavezno premazati filom. Tako je, odlično. A sad će mi trebati marcipan. Uzet ću četkicu i nastaviti da radim. Ja ne razumem te vaše popularne stvari. Tiffany, dete, pokaži još jednom. Ja, dobro. Gledaj, napravi jelo u obliku liri-li, lari-la. Ali to je slon. I zašto je zeleni? Dobro, napravit ću, taman imam kaktus. Stavit ću preko kapicu u obliku slona. I dodat ću slatke čitnice. Gotovo, samo što se bode. O, Elis, jesi napravila tortu? Da, je li liči? Baš on sa slike. Dodat ću noge i ruke. Tung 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 sahur. Tako je. Super. I njegova omiljena palica. Ups,
Baka je pala. Kako smešnog slona ima. Šefa, šta ćete vi spremiti? Ja sam već sve smislio. Moram napraviti ajkulu. Počet ću od brašna. Napravit ću testo, a posle kore. Zanimljivo, šta će vam ispasti? Trenutak, skoro sam završio. Eto, Trallallero trallallà. to baš liči na ono što je nacrtala Tiffany. Dakle, probaj, draga. Oho, stvarno ste napravili torte po mojim crtežima? Liri lili To je baš ono što sam htjela. Trallallero Hoću trallallà. što pre da probam. Ali sa bakinim jelom nešto nije u redu. A da li se to može jesti? Joj, još sam mi prst ubola. Izvini, Tiffany, nisam dobro razumela zadatak. Dobro, bolje da probam Elisinu tortu. Trudila se. Izgleda baš privlačno. Čokoladne. A ovdje ću probati peraju. Kako slatko. A sada samu tortu. O, da, to je prelepo. Ali ko će pobediti? Rešeno, šefe, pobjeda je vaša. To, znao sam da ću pobediti vas. Prestani da se hvališ, sad ću te prebiti. Šefe, šta tu radite? Ja sam odlučio da napravim tortu. Od svega što voliš. Dakle, upravo sam je polio glazurom od tvog omiljenog Skittlesa. O, da, to će biti prelepo. Ne. Hoćete napraviti bolje nešto sa bombonama? Želim da ih bude veoma mnogo. Okej, sad ću smisliti nešto. Dakle, treba mi kalup. I seći ću krug. Tako je. A sad ću ga pokriti filom. Pažljivo, tako je. Zatim ću staviti preko još jednu koru. I nju isto pokriti filom. Divno. Zatim ću staviti treću koru i nju isto pokriti filom. Želim da moja torta bude šarena. O, da, to je prelepo, zar ne? Dakle, stavljam posljednju narančastu koru. A sad mi trebaju bombone. Ne, to je premalo pakovanje. Bolje da uzmem ovo. Dakle, sipat ću sve bombone unutra. Da, zato sam napravio rupu. A sad ću sve to pokriti. Odlično, ostalo samo preliti tortu crvenom glazurom. Wow, pogledajte kako lepo curi. Divno, sad je sve ravno. Ostalo je samo dodati slovo S. Eto, to liči na jednu veliku bombonu. O, onda i ja znam šta raditi. Treba mi čokolada. Što više? Stavit ću je u činiju. A zatim ću istopiti uz pomoć fena. A vruć vazduh će brzo otopiti svu čokoladu. O, da, odlično mi ide. Pogledajte. To je to. Idemo dalje. Sada čokoladu treba zalediti. Koristit ću sprej. Kako moćan fen. Kako ga isključiti. Isključio se. O ne, a moja perika, gde je nestala? Kako da shvatim to? Oj, moje naočare su kod vas. Dajte, ne vidim ništa bez njih. Aj, kosu mi vrati. To je tako zabavno. Šefe, lepo ste izgledali. Dakle, treba mi Maltesers. Sipat ću ih u čokoladni kalup. Da, sipat ću što više. I pokrit ću drugom čokoladnom polovinom. Dodat ću etiketu i to je to. A vidim da ste već završili. Moram se ubrzati. Ja ću koristiti lubenicu. Sad ću je iseći. Da, tako je. A sad ću izvaditi svu unutrašnjost. Uradit ću to uz pomoć specijalne kašike. Odlično. A sad ću staviti unutra svoje kuglice od lubenice. I ukrasit ću sve grožđem i kupinama. Divno. Pokrit ću drugom polovinom kore. Završila sam. Tiffany, prijatno, draga. Uspeli ste? Dakle, počet ću od Skittlesa. Sad
iseći parče. Neverovatno! Pa to je torta sa bombonama. Fantastično! Jako ukusno! Prelepo! Treba obrisati usta? Da, a sada želim da probam Maltesers. Sad ću ga iseći. Wow, koliko bombona! Neverovatno! I čokoladna kugla, baš je ukusna. Ali više me zanima Maltesers. Sad ću ga probati. O da, obožavam te bombone. I ostalo je probati samo lubenicu. Treba iseći. O, nekako čudno. A zašto je lubenica prazna unutra? A, nije prazna. Tu je voće. Sad ću probati. Wow, sviđa mi se. Prava letnja torta. Ali pobedila je šef. Opet. O, da, to je moja već druga pobjeda. Bako, jeste vidjeli to? Najbolji sam. Dakle, a sad mi spremite sushi. Jel može? Boš sam gladna. Sve jasno. Spreman sam da počnem. Dakle, uzet ću nori i staviti pirinač na njega. Tako je. Zatim ću rasporediti sve. Odlično. Vreme je da stavim sir i krastavac. To je to. Sada mogu uviti to sve. Ostalo je samo dodati crvenu ribu. I opet uvijam. Svaka mi čast. Ostalo je samo iseći i servirati. Ja sam završio. To je klasična Filadelfija. Nju vole svi. Pa nije nešto. Ja imam bolju ideju. Dakle, treba će mi krastavac i rezač za povrće. Sad ću iseći krastavac na tanke trake. Tako je. Da, svaka mi čast. A sad će mi trebati blender. Evo ga. Unutra ću staviti 3 slatke paprike. I šargarepu, da. A sada zatvaram i uključujem. Sad čekat ću da se sve zamelje. To je to. Uzet ću kašiku. I to će biti punjenje. Stavit ću to sve na krastavac. A sir sam već stavila, znači mogu uviti sve to. Ostalo je sve lepo servirati. I preko ću staviti još malo povrća. A moje zdravo jelo je spremno. Baka ne razume da suše od povrća niko ne česti. Slatki će biti mnogo bolji. Uzet ću 6 komada žvake Huba Buba i razvaljati sve to, tako je. A sada uzimam fil, evo ga. I scedit ću ga na žvaku, tako je. A zatim dodati M&M's bombone, žele mede i Njorc bombone. Divno. Zatim ću uviti sve to i iseći. Eto, pogledajte, napravila sam ogromni slatki sushi. Cool! Wow, jedva čekam da probam sve. Počet ću od klasike. Filadelfija. Što je to? Ne mogu da uzmem ništa štapićima. Ok, onda ću koristiti ruke. To je ukusno. A šta je ovdje? Je li to rolna od povrća? Izgleda sumnjivo, ali probat ću. Ne sviđa mi se. Probat ću nešto drugo. To je nešto slatko. Ne mogu da verujem. To je tako ukusno. Oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve. Tiffany, ali ko je pobedio? Hej! Šta? Zar još niste shvatili? Alice, pobeda je tvoja. Hvala. To je moja prva pobeda. Super. Tako sam gladna. Ali gdje je treći učesnik? Izgleda da je to on. Ko je to? Ćao, ja sam robot. Hajde da počnemo. Robot mi još nije kuvao. Dobro, prvo jelo je torta. Super, baš me zanima kako će kuvati robot. Za početak treba odlučiti koju tortu ću da spremam.
Sve ove torte spremila veštačka inteligencija. Ova odgovara. Treba mi postolje za tortu. Odlično. Uzet ću čokoladne kore i staviti ih na postolje. A sad ću premazati sve kore kremom. Što više fila, torta će biti lepša. Zatim mi treba srebrni čokoladni sirup. Pogledajte kako lepo curi. Ali to nije sve. Zatim mi trebaju oči. Stavit ću ih na tortu. Ovako. I srećan osmeh. I uši. Čak i roboti imaju uši. Samo što su moji posebni. Stvoreni su da hvataju signal. Jo, kako slatko. Također sam pripremio cake popsi. Moram ih napuniti strujom. Odlično. Ubacujem ih u moju robot tortu. Sad i ona može hvatati signal. Robot je zadovoljan. Šefe, a šta je kod vas? Mali robote, pokazat ću ti pravo kuvanje. Nažalost, robot to nikad neće ponoviti. Prvo ću uzeti aparat sa šarenim Skittles bombonama. Trebaju mi bombone različitih boje. A sad ću ih lepo poređati na torti. O da, savršeno. Sad mi treba tegla Nutelle. Ne mogu da je otvorim. Robote, možeš li mi pomoći? Naravno. Dajte mi malo vremena. Pogled može napraviti rupu u poklopcu. Gotovo. Sad možete lako otvoriti teglu. Hvala, robote. Odlično si ispunio zadatak. Dakle, sipat ću Nutellu na tortu. O da, savršeno. Uzet ću etiketu od Molinih omiljenih bombona, da odmah zna od čega je torta. Kako je lepo ispalo. Da, šefe, tvoja torta je zaista prelepa, ali moja će biti bolja. Sipat ću na tortu plavi krem. Imat ću tortu u obliku jednog poznatog lika. Uskoro ćete ga vidjeti. Dakle, stavit ću oči i sipati puno čokoladnih kolača. Obožavam ih. Sve je uspjelo. Cookie Monstrum je spreman. I sama bih ga rado pojela. Ko je razbacao kolači? To nije u redu. To je smeće, smeće, smeće. Moram baciti to. Uključujem svoju supermoć, koja će uspremiti sve mrvice sa stola. Robote, šta radiš? Uspremio si sve mrve sa stola. Super, hvala. Molly, probaj. Wow, vaše torte izgledaju super. Znam ovog lika. Obožavam ga. Ali prvo ću probati tortu sa Skittles. Wow, prelepo. A sad ću probati ovu tortu. O da, obožavam ovi kolači. Prelepo. I kore su baš sočne i mekane. Ostalo je probati tortu robota. Udara me struja. Pobedila je ova torta. Stvarno, tako sam srećna. Hvala, hvala. Svaka čast, Jess. Sada želim piletinu. Tako sam gladna. Požurite, molim vas. Odlična ideja, Molly. To je zaista cool. Treba mi jedna piletina. Preliću je ukusnim sosom da bi bila sočna. Razmazat ću sos i staviti piletinu u rernu. Baš je zgodno imati rernu u sebi. Gotovo. Može se vaditi.
O, da. Piletina se savršeno spremila. Ispalo je čak bolje nego što sam očekivao. Sad mi treba povrće. Šefe, pomerite se malo. Hvala. Paradajz mi također treba. Crveni ću skloniti za sad. A žuti ću iseći na lepe komade. Da. A sad mi treba daska. Iscedit ću na nju kečap i sen. A zatim staviti paradajz. I piletinu naravno. Serviranje je bolje nego u restoranu. Robote, možeš li da ispečeš moje meso, molim te? Naravno, nije nikakav problem. Trenutak. Treba mi nekoliko sekundi. Gotovo. O, ne, sve izgorelo. O, Moli se to neće svidjeti. Prijatno. Opa, završili ste. Kako je sve lepo. Osim ovog, to neću jesti. A ovu piletinu ću rado probati. Wow, baš ukusno. Poješću svaki komad. Da, piletina je ispala tako nežna. Što? Nema više? Ali nisam se najela. Dobro je što imam još jednu piletinu. Miriše baš dobro. Probat ću batak. O, da. Fantastično. A robote, tvoje jelo najbolje. To pobjeda je moja. Pobjeda je moja. A sada želim koktel. Važi, Moli. Izvadit ću epruvete sa najlepšim sokom. A sada dodajem tajni sastojak. Evo ga. Neću vam reći šta je to. Ostalo je samo promešati sve u šejkeru. Mešam, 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 mešam. Završio sam. Odlično. Sada mogu otvoriti. Ubacujem slamku, ukrašavam pomoranđom i može se probati. I ja imam super ideju. Koristit ću gazirani sokovi. Prvo ću promešati sve zajedno. Super! A sada treba dodati što više omiljenih bombona Moli. Svidet će joj se. Da, ekstra. Ostalo je dodati mentos i to je to. Pretnja, pretnja. To treba uništiti. Uništiti. Proces uništavanja je pokrenut. Hvala robote, spasio si me. Ali čime da poslužim Moli? Pa, pošto nemam koktela, daću joj običnu kolu. Nema veze. Ja sam napravio mlečni koktel. Ostalo ga je sipati u čašu. Wow, pogledajte kako lepo izgleda. Napravio sam šarene koktele sa voćima i bobicama. Moli, možeš da probaš. Oho, koliko različitih koktela. To izgleda dobro. Ovo, samo kola, ozbiljno? Pa ništa posebno, kola je uvek ukusna. A sad ću probati koktel sa parom. Izgleda zanimljivo. Kako čudan ukus. Šta mi je? Ne sviđa mi se. Dakle, konačno mogu probati posljednji koktel. Wow, pa tu je toliko ukusa. Baš mi se sviđa. Neverovatno, to je nerealno. Šefe, ti si pobedio. Da, pobjeda je moja. Moli ima odličan ukus. Daj da ti popravim kafu. Bako, ne dirajte me. Završila sam da crtam, pogledajte. Hoćeš
žele sa ukusom kole. Hoćete moći da ga napravite? Hajde, počnite. Treba mi kola. Otvorit ću je i popiti, jer mi treba samo flaša. Da, tako je. Obožavam kolu. Ups. A ne, Mike, a nemoj. Izvinite, ne mogu da držim to u sebi. Ups, malo sam preterao. Podešava se. Dakle, sipat ću u flašu bombone njorc. Super. Ostalo je dodati kukuruzni sirup. Baš je lep. Super. To je to. Flaša mi više ne treba. Mike, pazi. Odvratno. Ups, izvinite. Sada moram staviti poklopac i sve dobro promešati. Tako je. Mislim da je dovoljno. A sada stavim flašu. Ej, rekao sam stavim flašu. O ne, zalepio sam se. Ajoj, hajde. Otkidaj se. Pao sam. Ne brinite, sve u redu. Otkinuo sam flašu. Konačno. Sad je stavljam u činiju sa ledom i čekam. Jao, taj žele izgleda čudno. A ja ću napraviti žele od meda. Jao, nemam više meda. Tačno. Idem u šumu po led. Tamo su moje drage pčelice. Kakav kostim. Zdravo, pčelice. Hoćete mi dati malo meda? Tišina, smirite se. Uzet ću samo malo. Da, kako je lep. Odlično. Toliko će mi biti dovoljno. Ćao, ćao. Eto, stigla sam. Pogledajte, donela sam med. O ne, koliko pčela. Sad ću skinuti lopaticom malo meda u flašu. Kako slatko. A med je tako lep. Ne razumem, ko tako galami? Nema nikog. Jao, donela sam toliko pčela, nisam primetila. Dobro, uzmite svoj med, ne treba mi više. Sad je sve u redu. Izvinjavam se, dakle, napunila sam flašu medom, zatvorit ću je i staviti u frižider. Ostalo je malo sačekati. Jo, sada ne sumnjam da ću ja pobediti. Ja ću uzeti kolu i napraviti žele pravo od nje. Sipat ću kolu u tiganj, a zatim dodati žele bombone sa ukusom kole, a posle ću sipati malo zlata. To će biti ne samo ukusno, već i jako lepo. Da, tako je. Sada treba sve dobro promešati, a zatim sipati sve u praznu flašu od kole. Da. Kako lep žele mi je ispao. Oduševljena sam. Dakle, flaša je puna. Završila sam. To je super. Ne, Mike, to je užasno. Da, užasno. Užasno super. A sada treba to zalediti. Uradit ću to uz pomoć tečnog azota. Da, brzo će zalediti kolu. Mike, vidi kako čudo. Ne mogu da verujem. Za malo da zaboravim na svoj žele. Eto, sve je spremno. Može se probati. Odlično. Prvo ću probati ovo. Izgleda baš lepo. Wow, super, kako slatko. Svidjelo mi se. Što ovdje? Wow, izgleda zanimljivo. Ne mogu da verujem. To je zlato. Da, i ukus je super. Oduševljena sam. Pa ostalo je treće jelo. Wow, unutra su bombone njorc. Obožavam ih. Sad ću probati. Wow, neverovatno. Baš mi se sviđa. Mike, ti si najbolji. Pobedio si. Što, ozbiljno? Cool. Pogledaj, šefa. Bako, ne smetajte mi. Sad mi se jedu palačinke, jel može? Hajde, spremite mi najlepše palačinke na svetu. Pa to je lako. Sad ću sipati na tiganj malo šarenog testa. Želim da napravim palačinke u obliku meda. Da, to će biti baš slatko.
Odlično mi ide. Ha, kako slatko. Bako, ne dirajte. Došla mi ideja. Sad ću napraviti najlepšu palačinku. Emily i ja imamo kuće koje se zove Chloe. Tako da ću napraviti palačinku u obliku naše Chloe. To će biti jako lepo. Prvo treba nacrtati konturu, a zatim obojiti sve. Da, naranđasta boja najviše odgovara. Wow, odlično mi ide. Emily će biti oduševljena, siguran sam. Dodat ću malo roze boje i to je to. Ostalo je samo sve prevrnuti. Wow, divno. Bako, a gdje je nestala baka? Treba uzeti malo povrće iz moje bašte, a malo šargarepe. Aha, tako je. Odlično, stigla sam, jeste me izgubili? Išla sam u baštu. Pogledajte, donela sam sveže povrće. Narendat ću povrće, zatim dodati brašno i jaja. Tako je. I naravno treba sveže mlijeko. Baš je zdravo. Ostalo je sve promešati i moje testo je spremno. Mogu ga sipati na tiganj. Imat ću zdrave palačinke. Da, ostalo je samo sve prevrnuti. Jel osjećaš miris? Da, odvratno. Stavljam sve na tanjir i ukrašavam jogurtom. O, da. I obavezno treba dodati zelenilo. Kako vam se sviđa? Jo, jadna Emily. Dakle, vreme je da serviram svoje male palačinke. Stavit ću ih u činiju. Zatim ću dodati malo džema od jagoda. O, da, baš je lep. Sipat ću ga u uši i to je to. Ja sam majstor. I ja. Emily, prijatno. Wow, sve palačinke su tako lepe. Želim da probam prvo ovo. Fuj, ne volim zelenilo. Šta? Je li to povrće? Fuj, odvratno. Neću da jedem. Wow, ove palačinke izgledaju jako slatko. Baš mi se sviđaju. I ukus je super. Zadovoljna sam. Wow, pa to je naša kuća Chloe. Nevjerovatno. Da, ovo je najlepša palačinka. Oduševljena sam. Da, opet sam pobedio to. Hvala, sestro. Ovog puta mi se jede burger. Jel može? Može? Uj, šta je to? Mleveno meso? Odvratno. Neću da ga diram. Ali moram. Eto, pljeskavica je spremna. Ostalo je ispržiti. A sad mi treba lopatica. Bako, a vidi kako mogu. Ovo nisam planirao. Jo, moja pljeskavica je uništena. Znate, neću opet da pipam ovo mleveno meso. Imam drugu ideju. Napravit ću slatki burger. Da. Prvo ću namazati nutellu na lepinje. Tako je. To će biti jako ukusno. A sad mi treba punjenje. Uzet ću marshmallow. A ja ću ugrejati svoje lepinjice. Tako je. Bako, sad ću vam pokazati kako se to radi. Gledajte. Bravo, bravo. Ne zanima me. A sad ću napraviti pljeskavicu. Odlično. Ispržit ću je. Nešto sam se umorila. Ne smijem da spavam. Aha, prevrćem pljeskavicu. Jo, šta je to? Zar ne vidiš? Hoću da ispečem svoj marshmallow. Tako će biti lepši. Da, dodat ću još želetrake i to je to. Moj burger je spreman. Šefe, jeste vidjeli? Jo, kako je dobro što Emily ima profesionalnog šefa koji će nahraniti. Ja sam već napravila pljeskavice, a sad ću ispržiti slaninu. Odlično, vreme je da sastavim burger. Prvo kečap, a zatim salata, pljeskavica, sir, povrće i naravno slanina. Ponovit ću to još nekoliko puta. Da, to će biti baš veliki burger. Mala će biti oduševljena, ne sumnjam. Jo, kako velika porcija. Maj, šta ti je?
Jao, tačno. Vreme je da sastavim svoj burger. Stavljam salatu, pljeskavicu, luk i obavezno slani krastavci. Obožavam ih. Zatim paradajz, sen i kečap. Eto, baka je završila. Jao, šef ima veći burger, ali moj je ukusniji. Jao, Mike, šta radiš? Bako, ne brini, sve pod kontrolom. Hoću da istopim bombone, to je to. Emily, možeš probati. Da, prijatno, draga. Wow, kako veliki burger. Sad ću ga probati. Jao, ne stavi mi u usta. Ali ukus je divan. Baš mi se svidalo. Idemo dalje. A šta je ovdje? Jao, sve je ispalo. To nije dobro. Šta je to? Ne mogu da verujem, to je slatki burger. Neverovatno. Sviđa mi se ova ideja. Marshmallow, žele bombone, Nutella. Nije loše, ali htjela sam nešto slano. Dakle, pobedio je šef. Hvala, Emily, baš mi je drago. Počet ćemo od nečeg jednostavnog. Spremite mi pomfrit. Lako. Biće urađeno. Taman sam hteo da naučim da kuvam. Dok svi čiste krompir, ja ću pripremiti ulje. Ne može ga biti mnogo. Eto, ulje je skoro provrilo, znači vreme da sipam u njega krompirići. Ne. Stani. Joj, kako prska. Vruće, u pomoć. Šta to radiš? Za malo nas nije poprskalo. Ulje treba sipati vrlo oprezno. Onda će se krompirići ravnomerno ispršiti. Eto, ništa teško. Pomfrit je spreman. Ostalo je dodati malo sosa. Pomfrit? Ovo je običan prženi krompir. Ja sam spremila pravi pomfrit. Ali to nije sve. Sad ću od običnog krompira napraviti pravu delikatesu. Treba će mi slanina, sos. I naravno ruzmarin. Tako je. I još nije sve izgubljeno. Zašto ne bih uzeo gumeni krompir? Kažu da ako ga umočeš u sirup od jagoda, bit će još lepši. Oho, prvo ću probati krompir u sredini. Bako, to je super ukusno. Jao, fuj, ne podnosim rozmarin. Žao mi je, gospođo kuvar, ali nije mi se svidjelo. Ali baš mi se dopala ideja sa slatkim pomfritom. Sad ne znam koga da izaberem. Neka baka bude pobednik. To. Ovaj put je zadatak teži. Morate spremiti sushi. U redu. Znam najbolji recept. Sushi? Da, u selu nemaju pojma šta je to. Šta kažeš? Sad ću spremiti takvi suši da ćete svi biti oduševljeni. Obične suši su baš dosadne. Bolje da napravim slatke. A unutra ću staviti šlag, gumene oči i bombone Haribo. Odlično. I naravno ne smijem zaboraviti na čokoladni sirup. Zanimljiva ideja. I ja sam skoro spremila svoj suši. Samo ponavljam za našim kuvarom. Za sad nije uopšte teško. Nije teško? A vidjet ćemo kakvi ćete odvratni suši napraviti. Pa šta, sos znam i ja dodati. Oho, kako se to zove? Avokado? Glavna stvar je sve ravno vrnuti. A vi, bako, sigurno nećete moći tako. To je to, savršeni suši su spremne. Kakav užas! Nisam mislila da suši tako odvratno izgledaju.
Vreme je da umotam suši u losos. Neću štedati ribu, debelo ću iseći. I naravno mi treba soja sos. Riba znači? Pa dobro. To je to. Nadam se da je ispalo ukusno. Jao, od kuvara suši izgledaju mnogo lepše. Moram nešto da uradim. Znam. Zašto ne bih napravila suši od krastavca? Biće i ukusno i zdravo. I odvratno. Zašto? Krastavac je mnogo dobar. Samo treba zatrpati što više pirinča u njega. To je odvratno. Sad čekaj, to još nije sve. Eto, gledajte kakva lepota. Šta je to? Nikad nisam vidjela suši od krastavca i pirinča. Fuj, to neću jesti. Ali slatki suši ću rado probati. Ukusno, ali to nisu pravi suši. Ostao je posljednji kandidat. Evo ih, pravi suši. Ekstra, a gospođo kuvarice, pobedili ste. Bilo je očigledno. Nadam se da vaflu može spremiti svako od vas. Čuo sam da treba početi od testa. Mislim da neću imati problema s tim. Okay. Dodat ću šećera. Malo ću promešati. I to je to. A sad ću dodati brašno. Jao, nešto mi je upalo u nos. Šta ćeš sad? Nema veze, nastavljam. Oho, sipao sam celo pakovanje. Sad treba sve dobro promešati. To je to, sad mogu sipati testo u aparat za vafle. Let's go! Ovo će biti najukusnija vafla koju je moja sestra jela. Testo je baš ukusno. I što je najvažnije, bez ljuske od jajeta. Nadam se da će vafla također ispasti ukusna. Svi su dodali šećer, ali ja znam da šećer nije zdrav. Umjesto toga dodat ću zrelu tikvicu. I napravit ću testo od nje. Prvo je treba narendati. A onda dodati 2 jajeta. I naravno brašno. Sad mešam. I dodajem malo zelenila. To čak i zvuči gadno. Ali takvo testo je mnogo zdravije od vašeg. Sad ga mogu sipati u aparat za vafle. I treba meriti vreme da vafla ne izgori. Da, to je bitno. Jao, a ja to nisam uradio. Moja vafla izgorela. Vruće. U redu, nema veze. Sakrit ću njen loš izgled uz pomoć šlaga, voća i čokoladnog sirupa. Svaka mi čast. A svoje vafle ću tradicionalno politi javorevim sirupom. I stavit ću maslac. Odlično. A svoje već zdrave vafle ukrasit ću još i zdravim zelenilom. Jedva čekam da probam. Jao, bato, tvoja vafla izgorela. Neću da jedam. A šta je ovo? Fuj, ova vafla ima ukus trave i tikvica. Mrzim ih.
A ovo je nešto lepo. O da, bako, napravila si nerealno ukusne vafle. Pobeđuješ. To, nisam se uzalud toliko trudila. Na kraju želim da popijem šolju ukusne kafe. Okej, Bit će urađeno. upravo mi je pala na pamet genijalna ideja. Vruća kafa, to je baš dosadno. Danas je hladna kafa u modi. Mislim, frappuccino. Treba sipati što više leda u veliku čašu. Zatim treba dodati ukusan čokoladni sirup. I naravno ne smijem zaboraviti na samu kafu. Moja kafa je iz Starbucksa. I mislim da koktel Twix također neće škoditi. Promućkat ću ga i koristiti umjesto mlijeka. A ja ću napraviti klasičnu kafu iz kesice. Znam da moja unuka je voli. To je to, mislim da je dosta. Na kraju treba dodati šlag i malo slatkiša. Stavit ću Oreo kolači, čokoladicu Twix i naravno slomčicu. Jao, stigao je more da kuvam kafu. Napravit ću pravu kafu za razliku od vas. Uz pomoć vage ću izmeriti neophodnu količinu zrna. Okay. Onda ću ih ručno iseckati. Gledajte kako se to radi. I tek sad ću dodati vrelu vodu. Što, zar se kafa stvarno tako pravi? Odlično. Sad ću sipati kafu u šolju. Mlijeko za kafu ću također mutiti sama. Neću zaboraviti ni na pravila serviranja. Pogledajte kako je lepo. Probat ću prvo ovu kafu. Bako, uvek prepoznajem tvoju kafu i vreme je da priznam da mi se uopšte ne sviđa, jer je iz kesice. Prva šolja izgleda prijatnije. Ukusna je, ali previše gorka za mene. No. Ostao je posljednji kandidat. Ovo je stvarno super. Brate, ti si pobedio u ovoj rundi. To, konačno.